Evo nas u novom zadatku. Imamo dva torusa. I, znači, kroz oba ova torusa prolazi ista struja. I oba imaju isti broj navoja, broj namotaja, to je 200 navoja. I ova ima relativnu magnetnu propustljivost od 1, a ovaj drugi ima relativnu magnetnu propustljivost od 100. Treba izračunati jačinu magnetnog polja u tačkama 1 i u tačkama 2 i vektore magnetne indukcije. E sad, kako se to radi? Znači, znam da struja ulazi ovako s ove strane i onda koji je smer jačine magnetnog polja u ovoj tački? Pa uzmem ovako i vidim da će gledati, znači palac pokazuje smer i onda H1 gleda ovako. I H1 po formuli će biti jednako broj namotaja ovog torusa, znači to smo imali, puta i kroz dužina srednje linije L. E sad, dužina srednje linije, a ovo je poluprečnik, A je koliko? Samo da bore se napišem, A je 1 cm. Koliko je onda dužina ove srednje linije? Pa to je obim kruga, je li tako? I onda L je jednako 2pi po puta poluprečnik A. I onda, to je onda jednako Ni kroz 2pi A. N je 200 puta struja je 2 kroz 2pi puta 1 cm je 0,01 metar. 2 i 2 skratim i onda to će biti 20.000 kroz pi. I to je 6.366,19 ampera po metru. E sad, koliko će biti onda H2? Koji je smer? Vidim struja će ide ovako tu, znači ide ono plusa ka minusu, i onda struja ide ovako tu. Uzmem prste i palac pokazuje smer jačine magnetnog polja. E sad, H2 je isto N i kroz L. E sad, da li je to isto kao i ovde? Jeste, zato što ostaje imaju poluprečnik, isti je broj namotaja, ista je struja i H2 je isto što i H1. H2 jednako je 6.366,19 ampera po metru. Znači, H ne zavisi od kog je materijala napravljen. Međutim, magnetna indukcija po formuli B1 će biti jednako ovo mi nula, magnetna propustljivost vakuma, puta relativna magnetna propustljivost prvog materijala puta H1, je li tako, jačina magnetnog polja. To je onda 4pi puta 10 na minus 7. Znači, sad računamo, magnetna indukcija isto gleda u ovom smeru, B1. Puta 1, znači, ne moramo množiti to, puta 6.366,19 ampera po metru. I dobijemo da je to 8 militesla. Znači 8 militesla je u ovom torusu, a koliko onda u B2? U B2 je mi R2 puta magnetna propustljivost vakuma puta H2. Mi R2 je 100 puta 4pi puta 10 na minus 7 puta 6.366,19. E sad, to je faktički kao da pomnožimo ovo sa 100. I to je 0,8 tesla. Znači, baš zato što ovo je sada nekog materijala napravljen koji ima relativnu magnetnu propustljivost od 100, veća je magnetna indukcija u ovom torusu nego što je u ovom. A jačina magnetnog polja je ista, ali magnetna indukcija je drugačija.
Samo moment, nešto. Aha, dobro je, nego u zbirci problem je što su oni stavili da je 1 metar, a ja 1 cm. A dobro, to je to, mislim. Znači, postupak je isti. Znači, ovo je tačno kad bi bilo 1 cm. Samo zbirci je 1 metar, ali, bože moj. Ali postupak je isti, rezultat jeste tačan ako ovo sve 1 cm. Vidimo se u sljedećem zadatku.